Emisija Šetam i pričam uživo, Jagodina, ulica Kneza Lazara. Evo, ovde ulazim. Postavili su mi pitanje, da li znaš najlada nekog dobrog tapetara? Odmah rešavamo stvar. Evo, odmah sam došao i da ovom prijatelju javim, a Boga mi za neke buduće da znaju. Znači, evo dolazim na lično na adresu kod tapetara Gorana. Goki, ništa drugo ne treba, vidim da si u poslu. Nema šanse da te sad nešto više oduzimam vremena. Samo mi reci, koja je ovo ulica? Mislim, ja ovde živim. Kneza Lazara 119. 119. 119, ništa više. I samo mi kaži broj telefona. 061. Dobro. 31. 654. 31. Ja ću da... Goran. Ne, ja. 061. 31. 31. 654. 654. 31. 31. Gorane, nisam teo više da te zadržavam. 119, Kneza Lazara. Ljudi moji, čuli ste i sada... Samo dođite ovde, više nema... To je to. Da zovete mene. Tapetara imate.